Napadao si Teodoru, a sam si muvao Sanju. Pa to je već bila ta priča. Ja Sanju nisam muvao uopšte, to i ona može da potvrdi. Ako je to pitanje, ono kad smo bili u kazinu, Sanja i ja smo proveli možda 5 minuta zajedno i to samo kad sam ja njoj doneo pivo. Zato što je tad u tom trenutku smo bili, ne znam ko je tu sve bio, bio i Miće i svi smo bili. Ja sam otišao do Šanka, uzimao piće, rekao Sanja hoćeš pivo. Ona je rekla hoću i onda je konvarica rekla može pivo, ali ako se ona okrene. Ja sam došao nje, rekao evo da vidiš, okreni se, rekao Sanja da vidiš da je za tebe pivo i to je to. Tako da ako to je ona situacija koju sam već ispričao, a zbog ovakvih pitanja sam i želao onaj dan da ispričam, to je to, nismo se muvali jer... Hvala, ja se apsolutno slažem s tom pričom, priča istinu i to je to. I samo još nešto, ja mislim da ovde svi znaju i svi vide, a i napolju, koliko se meni sviđa Teodora i nijedna druga devojka. Vidjeli se ovo? Teodore, možemo li čuti tebe? Pa mislim da smo rešili tu situaciju i gledalci su čuli. Stvarno ne mogu se vraćati, to večer je bilo katastrofa. Između nas dvoje postoje neka energija protiv koje ja nisam mogla. Možda da sam iskusnija malo, ovde bi se sabrala maksimalno i ako je plan da se ostane koliko je potpisano. Ali ne mogu, stvarno, kad možete im padne, ja padem u nesu.